Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti tokom narednih sat vremena je 011-265-0485. Ukoliko želite možda da pitate nešto mog gosta, on je gospodin Nebojša Zelenović, kao što sam već najavila, gradonačelnik jedinog slobodnog grada u čitavoj Srbiji, kako ga nazivaju, gradonačelnik Šapca. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vam što ste ovoga jutra došli. Evo da samo u početku možemo da kažemo kako je u Šapcu, koji je, kako ga nazivaju, jedini slobodan grad. Pa dobro, za nas u Šapcu je to redovna stvar, evo već pet godina, od 2012. godine. I nakon izbora 2016. Šabac je ostao slobodan i, nažalost, jedini opozicioni grad u Srbiji. Ali o tome kakav je utisak u gradu uvek bolje govore oni koji dođu u grad. I uglavnom, u zadnje vreme nam dolazi dosta naših prijatelja koji osjećaju da se u Šapcu može govoriti, može disati slobodno i onda je dobra atmosfera. Pa evo i na kraju krajeva i Dragan Đilas i Vuk Jeremić i zapravo čitava koalicija okupljena oko Dragana Đilasa je krenula svoju kampanju za beogradske izbore baš iz Šapca. Kakav je bio taj susret? Kako su Šapčani reagovali na čitavu tu priču? Pa ja sam gospodina Đilasa i čitav tim ljudi koji radi sa njim i naravno sve opozicione lidere, Sašu Jankovića, Vuka Jeremića, primio u gradskoj kući kao gradonačelnik Šapca, ne zato što smo hteli da pravimo politički skup u gradskoj kući u Šapcu, nego zato što su to ljudi od imena, integriteta i ozbiljnog profesionalnog iskustva koji mogu da gradu Šapcu omoguće politički razvoj, ali i ekonomski i diplomatski razvoj. To je ono što je nama, odnosno Šapčanima, najvažnije. I zato je taj skup održan u gradskoj kući u Šapcu i na kraju krajeva zato smo negde i seli i dogovorili se oko toga šta je zapravo jedna zajednička tačka svih nas koji podržavamo ovu listu i naravno verujemo u budućnosti zajednička tačka okupljanja čitave opozicije. Da, konkretno gospodin Vuk Jeremić je apelovao pre nego što su se oformile liste da opozicija treba da ide isključivo u jednoj koloniji. Sada u Šapcu je opozicija ujedinjena i pokazalo se u praksi da ujedinjena opozicija može pobediti Srpsku naprednu stranku. To je takođe bila tema razgovora kada smo imali sada ovaj sastanak u Šapcu. Dakle, mi smo pokazali da je moguće. Dakle, mi smo pokazali da je moguće sarađivati, da je moguće naći zajednički jezik sa svim partnerima i to je jedino moguće ako imate politiku. I ako imate jasno odredište i cilj šta želite da uradite. I u Šapcu vam je to slučaj. Dakle, u Šapcu su se sve stranke ujedinile oko onoga što su zajedničke teme svima nama, a to je kako da Šapčanima omogućimo kvalitetniju i bolju uslugu. Dakle, najbolju uslugu po najnižoj ceni, kako da građani više odlučuju, kako da obezbedimo da građani zarade više, kako da niko ne bude zaboravljen i svako ima priliku da se leči, kako da obezbedimo moderno i kvalitetno obrazovanje. To je pet nekih tačaka koje su tačka okupljanja svih ljudi u Šapcu protiv svega onoga što predstavlja Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka i evo moguće. Dakle, nije vam jedini interes bio isključivo pobediti Srpsku naprednu stranku, obzirom na to da evo u medijima možemo čuti nebrojeno puta u poslednje vreme da se opozicija ujedinjuje isključivo kako bi pobedila Aleksandra Vučića i da nema ni jedan drugi cilj, zapravo ima, a to je da isprazni kasu. Nije baš tako. Dakle, mi u Šapcu imamo jasnu politiku i nju smo predstavili sada pre nekoliko dana i našim partnerima i Saši Jankoviću i Vuku Jeremiću i gospodinu Đilasu. Dakle, mi u Šapcu želimo da veliki broj naših sugrađana dobije priliku, institucionalnu priliku da odlučuje o svom novcu. Da veliki broj naših sugrađana, kao što je to 100.000 Šapčana, sutra milion ili 2 miliona Beograđana, a u budućnosti 6,5 miliona naših sugrađana u Srbiji, dobije priliku da budu slobodni. Dakle, ovde je pitanje institucionalne zaštićenosti slobode, odnosno prilike da građani odlučuju o svom životu na jedan formalan, dobro organizovan, institucionalan način, da dobiju priliku da tu slobodu izraze, jer ta sloboda zapravo podrazumeva u perspektivi odgovornost tih ljudi. Zamislite kako bi izgledala naša Srbija da u njoj živi 6,5 miliona odgovornih ljudi. Ja vam kažem, a dokazalo se, mi imamo za to dokaz u Šapcu, da kada ljudi slobodno odlučuju, uvek donose dobre odluke. Dakle, mi smo imali prošle godine referendume u Šapcu na kojima su naši sugrađani u 24 mesne zajednice odlučivali o nekim konkretnim budžetima. Mislim da je to jedna ozbiljna tema u kojoj možemo da razgovaramo. Uvek kada dobiju priliku da slobodno odlučuje, evo, naši meštani u tih 24 mesne zajednice su zaista doneli dobre odluke. Oni su rekli šta je njima najvažnije, mi smo čuli šta je prava narodna volja i to je zapravo ono o čemu treba da razgovaramo. Ja verujem da smo mi našli dobar
kvalitetan, institucionalno organizovan mehanizam kako da se komunicira i čuje kod svih građana Srbije šta je to prava narodna volja. Da, ja sam vas malo čas u neformalnom razgovoru pitala izlaze li ljudi na referendum, vi ste rekli da, kako da ne. I te kako ih zanima? Dakle, ona priča da su ljudi digli ruke od politike, da ih ništa više ne zanima i da neće više da se bave jer misle da su svi isti, prosto nije tačno. Evo, taj osjećaj isključenosti građana od javnih poslova i javnog života i nije samo osjećaj koji postoji u Srbiji, on je samo u Srbiji malo više pojačan, mi živimo loše, naša ekonomska situacija je loša, ali i slično stvaram i u celoj Evropi. Dakle, ljudi imaju problem jer je predstavnička demokratija u krizi i ne mogu da se povežu sa tim načinom na koji se donose odluke. Veruju da nisu uključeni, pošto nisu uključeni, ostaju kod kuće i ne glasaju i ne učestvuju. I onda ne dobijete nikad ta dobre podatke o tome šta ljude interesuje, šta, čime oni žele da se bave u životu. Zato imate situaciju da u, da kažem, ozbiljnim demokratijama sa dugim iskustvom sada imate veliki broj desničarskih partija, fašističkih partija i to je ozbiljna kriza s kojom se sad Evropa suočava. Sa druge strane, mi smo u Šapcu hteli da krenemo, kako bih rekao, da osnovne baze na najniže tačke na koje se građani okupljaju, a to su mesne zajednice. Dakle, mesne zajednice nikada u istoriji Srbije nisu imali priliku da o bilo čemu zaista samostalno odlučuju, a kamoli o parama. Yes. Građani u mesnim zajednicama, a kasnije i u opštinama i u gradovima, nikada zaista nisu izlazili na referendume, osim da na njima biraju ili glasaju o nekim liderima, političkim strankama ili šta god. Mi smo im ponudili prvi put u istoriji Srbije da odlučuju o svom novcu i kako da ga potroše. Sad tog novca nema puno, ali zapravo ima ga tačno onoliko koliko ga građani uplate svake godine od poreza na imovinu. Pa sad negde je to 5.000 evra, negde je to 15.000 ili 20.000 evra, negde je i malo više, zavisno od toga koliko ko uplati. I onda oni donose odluke kako žele da se novac troši. Mehanizam je vrlo interesantan. Dobro. Kada smo krenuli sa tim, mislili smo da će biti poprilično komplikovano, da građani možda neće moći da razumeju sve ono što smo mi želeli da postignemo ovim, ali sam se prevario. I to je dobro. Dakle, dobro je da sam se prevario, jer baveći se ovim poslovima u Šapcu unazad 3,5 godine koliko sam gradonačelnik, ja sam upoznao puno ljudi koji, priznaćete, verovatno i u celoj Srbiji nisu funkcionalno pismeni ili nisu pismeni do kraja. Ali nisam upoznao nikog ko se ne razume u pare. U pare se svi razumeju. I kada im date mogućnost da oni odlučuju o nekim parama, tačno znaju na šta može dobro da se potroši 100.000 dinara, 200, 300.000 dinara ili više. Prosto ljudi znaju šta im je najpotrebnije, zar ne? Morate da otvorite prostor da ljudi kažu šta žele. Mi smo na ovaj način formirali budžete mesnih zajednica od poreza na imovinu. Rekao sam koliki su to budžeti i napravili smo mehanizam kako da građani prvo predlože šta žele, a onda da o tim predlozima glasaju. I sad tu ima jedan trik koji je vrlo interesantan, ali zapravo on suštinski pravedan, a to je glasati mogu svi. Na našim referendumima u Šapcu, a to je bilo sad 3. decembra, mogli su da glasaju svi. Ali da predlažu ideje i projekte su mogli samo oni koji su platili porez. Dobro. Što je pravedno. Naravno. Onda se otvorila tema zašto neki ljudi plaćaju porez, zašto neki ne plaćaju, koliko plaćaju tog poreza i slično. I da vam kažem, onog trenutka kad mi otvorimo debatu među našim građanima, kako se izmiruju nekakve javne obaveze, kako se plaćaju nekakvi troškovi, umjesto da raspravljamo o tome da li je pametniji Putin ili Trump, mi smo pobedili. Mi smo izašli na pravi put kako da najzad počnemo da se brinemo sami o sebi, da mislimo o tome šta je nama najvažnije i kako da do toga što nam je važno dođemo. I zato evo mi Šapca nudimo taj svoj recept svima. I meni je drago, ja sam čuo pre 2 dana da je gospodin Šutanovac rekao da je decentralizacija jako važna, da su referendumi jedna od važnijih tema kojima bi se i Demokratska stranka bavila. Evo mi smo tu i Šapca da to podržimo. Generalno stranka koju ja predvodim Zajedno za Srbiju ima već toliko godina, dakle od 2013. od kad smo nastali, ovo je naša osnovna politička tema. I mi smo morali negde da je probamo. I logično je da je probamo tamo gde je to moguće, gde vršimo vlast. I mogu da vam kažem da prošle godine smo imali 24 mesne zajednice. One su odlučivale o 36 miliona dinara. Kad pogledate, to je negde oko 300.000 evra. To uopšte nisu mali novci. Ove godine će na referendumima odlučivati svih 60 mesnih zajednica. To je 100.000 Šapčana i oni će odlučivati o 2 miliona evra.
njihovih para, naših para, uplaćenih u budžet grada od poreza na imovinu. Vrlo poštena priča. Imamo nekoga na telefonske vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Dobri ljudi. Dobar dan. Ovdje Gorica za Karavurme koja je podigla majicu. Poštovanje, tako ste. I upoznala ljude direktno, čak sam upoznala i gospodina Jermića, ali to sad nije tema, nego je tema sledeće. Juče na skupu, ali znate kako, kad imate veliki problem, onda morate mnogo više i da razmišljate, nego naravno kad imate mali problem. Nisam se setila, mislim, evo prvo sama sebe ovako hoću da ne znam šta bi uradila, išamrala bi sebe ili već ne znam šta. I nisam se sjećala, gospodin Vujošević dok je bio samo voditelj i novinar na BK televiziji i moje emisije Nije srpski ćutati. Znači, moglo je juče primara radi da se napiše velikim slovima primara radi, a to sam se sjetila, verujte mi, tek tamo kad sam stigla. Znači, govorite o protestu ispred RTS-a, samo da preciziramo. Mogla sam ja da uradim, na primer, da napišem Nije srpski ćutati, da se zalepi na RTS-u ili da drže 3-4 osobe veliku tu, kako da kažem, taj bil od nekog krućeg papira. Jer ljudima, samo da krenemo od Koštunice. Znači, Koštunica je predao vlast kada je dobio kafu i ratluk ispred svoje kuće, to je zgrade gde živi. Znači, čovjek koji, njemu je to bilo sasvim dovoljno. Moje pitanje vašem gostu, da li je postojalo, znači, kada je bilo glasanje u Šapcu, da li je slučajno postojalo od strane SNS-a da dovodi, recimo, njihovi ljudi koji su tamo bili u Šapcu, dovode ljude iz nekog drugog grada, pa da se u opštini, kao što ću, mislim, to se javno priča, naravno. Biti u Beogradu. Da li je bilo tih stvari u Šapcu kada je bilo glasanje, da se dovedu ljudi SNS-a iz drugih gradova koji ne žive, znači u Šapcu, a da se učlane samo za glasanje, pa Bože moj, posle toga. Jer pravo da vam kažem, čini mi se, osjećam, a bolje bi kad bi me ovog puta osjećaj prevario, međutim, nažalost, nikad me ne varam. Osjećam da, jer nemaju šta drugo. Sve drugo je na našoj strani, samo se malo više plašim tih prijavljivanja samo za izbore i posle ti ljudi žive i dalje, naravno, na svojim adresama. Pa da li može, da li je kod vas bilo takvih slučajeva i da li možete da nam pomognete u nekakvom smislu da se to pobedi, jer ovaj totalni mrak, znači sem kanala Zaista naše, vi nemate ni jedan, N1 ima, ali on je 10 minuta za svakog člana, 10 minuta za svakog gosti, to je to. Ovo je jedina televizija gde vi imate 2 sata svakoga dana radnog, gde može da se javi, mislim, sad ako gledate, ko sam ja, običan građanin, ali ja se javim i oni ljudi mene puste da kažem ono što mislim. Puno vas pozdravljam i pomozite nam, da li može, znači da li kod vas bilo u Šapcu toga i da li to nekako može da se na neki način spreči. Puno vas pozdravljam i svako dobro želim. Hvala vam što ste se javili i hvala vam što nas gledate. Evo, gospođa je konkretno pričala o tome da se u Beogradu sada pojavljuju novi ljudi koji ne žive u Beogradu, ali će se naći na biračkim spiskovima u službi glasanja pred beogradske izbore. Je li bilo takvih situacija u Šapcu? Pa moram da kažem da to što se dešava je jedno samo u nizu nezakonitosti kojima se u ovom trenutku kojima se trudi da obezbedi pobedu na izborima Napredna stranka i Aleksandar Vučić, i to nije ništa novo za Srbiju. A onaj skup koji smo imali sinoć ispred RTS-a, na kom smo i bili i mi i Šapca, je trebalo da skrene pažnju da prvenstveno javni servis ima obavezu da o svemu izveštava građane na jedan istiniti, objektivan, demokratski način. I to se naravno ne dešava. I zato smo hteli juče da negde damo šansu RTS-u da počne da postupa u skladu sa zakonom i naravno da oni ljudi koji tamo su odgovorni za njegovog zakona i to postupanje podnesu ostavke. Pošto se to nije desilo, ja pretpostavljam da je sledeći korak da se ti protesti intenziviraju i da nastavimo dalje da tražimo ono što pripada svima nama, a to je sloboda.
dakle sloboda reči, sloboda misli, sloboda u postupanju u javnim poslovima, kako se ne bi desilo da imate crne džipove, kako se ne bi desilo da imate odjedanput neverovatnu selidbu ili da kažem preseljaj velikog broja sugrađana iz unutrašnjosti baš u glavni grad. Dakle, sve to negde može da se reši ako postoji poštovanje zakona. Međutim, u ovom trenutku, ne postoji? Ako ne postoji, onda nama uopšte nije tema Vučić. Dobro, dakle, neko. Svima nama koji mislimo drugačije, pošto mi suštinski treba da postignemo dogovor o tome da se naše politike razlikuju. Kakav god da je Vučić na jednoj strani, on nama nije tema. Dakle, tema je, smo svi mi sa druge strane koji smatramo da to što on radi nije dobro. Dakle, da li, postavlja se jedno ozbiljno pitanje, da li mi želimo da dozvolimo da o svemu u ovoj državi odlučuje jedan čovek? Mi mislimo da ne treba da odlučuje. Ali to što, kako treba da odlučuju svi građani, mi za to imamo model i imamo način na koji to treba da se organizuje. Dakle, mi se ne slažemo da narod treba da se tretira tako kako ga tretira Aleksandar Vučić i da ne treba o svemu da odlučuje jedan čovek. Mi mislimo da treba veliki broj naših sugrađana iz cijele Srbije da dobije priliku da odlučuje o svim važnim poslovima i svim važnim pitanjima. Evo, rekao sam malo pre, mi za to imamo konkretan mehanizam i ja sam siguran da kada se to desi, kada se postigne jedna tačka dogovora svih ljudi koji su sa ove strane o tome da je naš protivnik suštinski ne poštuje građane Srbije, ponižava i tretira na jedan jako loš način, mi sa druge strane ujedinjeni možemo da ponudimo jednu novu politiku koja može da dobije jednu novu energiju koju će građani, siguran sam, podržati. Evo, gospođa, iz njenog glasa možete da čujete kakav, da kažem, nelagoda i loš osjećaj postoji. I to nije samo kod nje, tako je kod svih. Tome da jednostavno ne možete doći u priliku da iskažete svoju volju na pravi način. I mi iz Šapca ćemo se truditi da pomognemo koliko god možemo. U Šapcu ima i slobodnih medija. Ima jedna dobra emisija koja je jako gledana, zove se Dobar loš zao, na kojoj često gostuju, gde zaista možete, kao i na ovoj vašoj televiziji, da se čuje jedan drugačiji pogled na svet i uopšte na Srbiju. Tako da, eto, mi ćemo se truditi. Da, ja moram da dodam, gospodin Zelenović, jer često nama kažu vi ste opoziciona televizija, da obavestimo naše gledalce da mi zaista pozivamo i ljude iz Srpske napredne stranke i svih ostalih stranaka da dođu kod nas u studio, da evo isto kao što ste vi došli da razgovaraju sa nama, međutim oni to odbijaju. Tako da, igrom slučaja, ovde dolaze samo ljudi koji su u opoziciji. Mi naravno smo otvoreni za svaki vid saradnje, međutim ne žele baš svi da sarađuju, nisu nam poznati razlozi ili možda jesu, ali o njima nekom drugom prilikom. Srpska napredna stranka je opozicija u Šapcu, je li tako? Kako se vi odnosite prema opoziciji? Da li možemo da napravimo paralelu između vašeg ophođenja prema opoziciji i onoga što Srpska napredna stranka radi njenoj opoziciji? Pa, vaša gledateljka je malo pre postavila isto jedno interesantno pitanje, kakva su naše iskustva sa izborom. Dakle, mi smo imali situaciju da nama i lista za mesne zajednice i lista za lokalne izbore nosila ime Aleksandar Vučić. Dobro. I mi smo ipak uspeli da pobedimo. Dakle, moguće je pobediti Aleksandra Vučića. Čak kada mu je ime na listi. Ali da bi se to desilo, kažem, mora da postoji jedna ozbiljna politika koja kod građana nailazi na dobar odgovor. Dakle, građani moraju da razumeju šta ljudi koji su sa druge strane žele da postignu. I rekao sam, mi smo imali 5 jednostavnih politika u našem gradu koje sprovodimo svakoga dana i na taj način zapravo ispunjavamo naše obećanje. E sad, ovo što se tiče prilike da Srpska napredna stranka u Šapcu kaže šta misli, pa ona, kako bi rekao, ima sve medije u Srbiji, pa može da kaže sve što želi i što misli i može da kaže, mislim, uvek sve, kako bih rekao, u kontru onoga što se radi u Šapcu. Međutim, ono što je mene jako zabrinjava, kao neko ko zaista želi da sutra svake televizije ili svaki medij u Srbiji bude slobodan, ima priliku da izveštava građane na način na koji misli da je to najbolje. Dakle, opozicija koju vodi napredna stranka u Šapcu se srozala na najniže grane. Dakle, tamo vam se svako... Mi imamo sednice skupštine u našem gradu više nego jednomesečno. U proseku imamo između 12 i 14 godišnje. Što je bitna promjena u odnosu na prethodne godine kada je bilo samo 4 sednice Skupštine godišnje. Pored toga, sve te sednice se prenose u direktnom televizijskom prenosu. I sve što su građani mogli da vide
do sad na tim prenosima, to je da Srpska napredna stranka lupa kutije, vređa predsjednika, omalovažava ostale odbornike i nijedan jedini konkretan predlog oko toga kako da se živi bolje u Šapcu i šta bi to moglo pametno da se uradi još u Šapcu da bi građanima bilo bolje. Osim da se svi učlanimo u Srpsku naprednu stranku i pratimo Aleksandra Vučića. Dakle, pošto to nije politika koju građani u Šapcu žele da čuju, zato ovi naprednjaci u Šapcu tako i prolaze. Dakle, oni su jednostavno toliko loši da niko za njih neće da glasa. Ali da bi se to kao desilo u cijeloj Srbiji, potrebno da sa druge strane imate nešto dobro, nekakvu alternativu sa jasnom politikom. Dakle, u Šapcu se politički neistomišljenici smatraju neprijateljima, kao na nivou čitave države, nažalost. Pa to vam je jedna mantra koju servira Aleksandar Vučić već godinama ovde. Suština, najlošiju stvar koju on proizvodi zapravo da nema nikakvog ekonomskog razvoja u našoj zemlji i da zbog svega toga mi loše živimo. Dakle, za 5 godina on nije uspio da nađe nijedan odgovor na ozbiljnu privrednu, ekonomsku temu. Sa druge strane, ne verujem da to nešto, da bilo šta bolje može da se desi i u sljedećim godinama, ali ponovit ću još jednom, nama koji smo opozicija u Srbiji, on uopšte nije tema. Imamo neko na telefonskoj vezi da vidimo šta je vaša tema ovoga jutra. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Jel imamo nekoga na telefonskoj vezi ili je otišao gledalac? Nemamo, dobro. Budite strpljivi, dakle 011-265-0485 je naš broj telefona. Sačekajte malo, uvek čekamo da moj sagovornik završi rečenicu pa vas onda uključujemo. Gospodine Zelenović, možemo da napravimo paralelu između Beograda i Šapca? Pričate o tom nekom dobrom receptu koji se može primeniti i na druge gradove, u ovom slučaju Beograd jer su izbori sada u martu. Jel možemo da napravimo tu paralelu? Dobro, suština negde dobre situacije koja se dešava u Šapcu je ta što jedna od naših 5 politika jeste kako da svaki građanin zaradi više, kako da omogućimo našim građanima da zarade više. U tom smislu mi smo u različitim segmentima podelili našu razvojnu ekonomsku politiku. Imamo najveću industrijsku zonu u ovom regionu, ne samo u Srbiji. Imamo 600 hektara komunalno infrastrukturno opremljenog zemljišta koje nudimo i stranim i domaćim investitorima. Ono na što smo naročito ponosni, to je 50 novih firmi u našoj industrijskoj zoni. Najveća japanska ili prva japanska greenfield investicija u Srbiji koja je došla upravo u Šabac od svih gradova. 4 nove italijanske kompanije koje tamo rade, sa kojima imamo, ili generalno sa italijanskim kompanijama imamo jako dobre iskustva i puno novih kompanija koje će negde u prvih 5 gradova koje žele da posete kad dođu u Srbiju. Šabac je na prvom mestu. Dakle, grad Šabac je najbrži grad po izdavanju građevinskih dozvola, upotrebnih dozvola, lokacijskih uslova. Izdajemo građevinske dozvole za nešto manje od 2 dana, upotrebne za 5 dana, lokacijske uslove za manje od 20, prosečno za 11 dana. Kada investitor dolazi u naš grad, on posluje isključivo sa gradom. U našoj administraciji, koja je sad jedna od najefikasnijih, zapravo ne možete nikada kažete stranim ili domaćim investitorima da nema problema. Ili drugu najuobičajniju rečenicu, a to je lako ćemo. Dakle, nikad nije lako i uvek ima problema. Jednostavno, tako se posluje u Srbiji, ali ako imamo dobrog partnera sa druge strane s kim možemo da komuniciramo, onda se problemi relativno brzo rešavaju. Ono što je još jako važno, dakle, mi imamo programe specijalizovane za svakog investitora kojim omogućavamo da zapravo dobije najkvalitetniju moguću radnu snagu, odnosno ljude koji će dobiti priliku da se zaposle u toj fabrici. U ovom trenutku negde oko 1500 novih radnih mesta su praktično otvoreni i građani mogu da izaberu nekoliko kompanija, 3 ili 4 strane i 10 domaćih u kojima mogu da se zaposle. Do pre nekoliko godina mi smo imali problem da imamo zapravo negde oko 12.500 nezaposlenih lica. U ovom trenutku imamo 9.000 nezaposlenih i, kažem, 1.500 novih radnih mesta na koje se građani mogu prijaviti. Za razliku od nekih drugih gradova ili lokalnih sredina, što moram da kažem da je veliki problem generalno u Srbiji, pogotovo za sve nas koji živimo u tim manjim gradovima i opštinu, postoji ta potpuno neverovatna i suluda politika, a to je da poklanjate zemlju, da poklanjate zemlju u bescenje, dakle i državnu zemlju, i državnu imovinu, gradsku imovinu.
Dakle, postoje lokalne samouprave, odnosno investitori u nekim lokalnim samoupravama mogu da dobiju zemlju za džabe. Ali uz tu zemlju za džabe oni često dobiju i pun džak problema, pošto nema puta, nema kanalizacije, nema infrastrukture, nema ničega. Kod nas imamo industrijsku zonu, u njoj imamo 200 hektara režimu slobodne zone i kada kod nas kupite zemlju, dakle ne dobijete, nego kupite zemlju po tržišnoj ceni, a to je 7 evra po kvadratu u ovom trenutku, vi uz nju dobijete gas, struju, vodu, kanalizaciju, optički kabel i sve što je i saobraćajnicu, tako sve što je neophodno da odmah počnete sa izgradnjom. U trenutku kad iskažete svoju želju da investirate, do trenutka kad počnete da zidate, ne sme da prođe više od 60 dana. Tako bi trebalo da bude. Edi da ne čekaju gledalci. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, Saša je. Poštovanje, Saša, kako ste? Veliko poštovanje, hvala lepo, dobro sam. Ovaj vedar, sunčan dan, posle sinoćnog protesta ispred RTS-a osjećam se malo bolje. Samo bih volio da se takav trend nastavi dalje. Veliki pozdrav za vašeg cenjenog gosta, čiji rad izuzetno pratimo, jel? Kao jedan od ljudi koji pokazuju da sa domaćinskim odnosom u svojoj kući, znači njegova kuća je opština Šabac, da sa domaćinskim odnosom u svojoj kući može da se napravi veliki uspjeh. Nažalost, Aleksandar Vučić se ne odnosi domaćinski prema Srbiji. To vidimo iz razloga zato što je ministar inostranih poslova sa šetnom koferom, pa i dalje ostao na toj poziciji. To kod ovog gospodina ne bi moglo se desiti. Pa Zoran Mihajlović, Babić i Drobnjak, izginu im ljudi na otvorenom delu autoputa, neobezbeđenom, oni iz moralnih razloga makar ne podnesu ostavke. Pa Nebojša Stefanović, ubio mu na Kosovu Olivera Ivanovića, on kao ministar policije ne podnese ostavku. Zlatibor Lončar prevario je grdne ljude, evo sada vidimo i najnoviju galamu koje je udruženje za obolelo od SMA. To je veoma retka bolest. 66 osobe su životno ugrožene. Ministar Lončar je u julu obećao lek nema, sada deca, nažalost, spremaju se da umru. To su neki domaćinski odnosi, ja ne bih dalje da dužim i to sve, znači samo sam te da pozdravim vašeg cenjenog gosta. Imate neko pitanje, Saša? Imam pitanje za vašeg gosta, a to je da li može svoje kolege koji su predsjednici nekih drugih opština, tako, ajde ovako da obrazložim pitanje, koji su nekada bili u vlasti, sada naravno nisu predsjednici svojih opština, da li može da im da neki savjet kako mogu u svojim opštinama da se izbore sa ovom pošasti, ovim nacizmom koji predstavlja SNS? Znači, evo na primjer ja ću konkretno da kažem, u mojoj opštini postoje ljudi koji su jako sposobni, opština je Kladovo, krajnji istok Srbije, Đerdap je u pitanju. Ovde postoje ljudi koji su nekada bili uopšte gradonačelnici, jel? A sada nisu. Sada je doveden čovjek iz Smedereva po političkoj liniji koji je pre toga opustošen Sartid, sada pustošni Kladovo, ovde postoji jedna optužnica protiv njega za proneveru 2 miliona dinara bonova sa hidroelektrani Đerdap i to stoji u fioci. Znači, ovo gospodina u studiju vašeg gosta bi zamolio da nam kaže kakav je njegov odnos sa pravosudnim i medijima, pravosudnim sistemom i medijima u opštini Šabac. Znate šta, gospodine, ja da vam kažem, prvi put kada ne budete radili svoj posao kako treba, ova vlast vas drži na oku, to morate da budete svesni, i ja znam zašto ste vi na vlasti. Vi ste na vlasti veoma prosto, ja ću da objasnim to gledaću. Ja sam vas pratio i to sve. Vi ste na vlasti zato što radite sve kako treba. Vas nemaju u svojim fiokama. Vas ne mogu da optuže ni za šta. Dok god se držite zakona, gospodine, vi ćete biti na vlasti. I prvi put kada i najmanji član zakona zakačite, prekršite i tako dalje, vi ćete biti satanizovani, demonizovani i sve ostalo. Tako vlada srpska nacistička stranka. Dobro, stvar je vrlo jednostavna, zar ne? Poštujete zakon i vladat ćete. Tako bi bar trebalo da bude. Hvala vam, Saša. Potreban je savjet. Savjet za sve drugi. Tako je. Dobro. Hvala vam što ste se javili. Postoji li neki savjet? Pa to je taj recept od kojom pričamo sve vrijeme. Ja se zahvaljam vašem gledalcu, dakle ja mislim da on manje više rekao sve što treba. Jest. Tako da, I pitao i odgovorio. Tako je, dakle, pa za početak je dobro za sve one ljude koji žele da uđu u politiku da znaju šta hoće i zašto su oni tu. I da na ta jednostavna pitanja kada dobijete sa druge strane sagovornike u vidu građana, kad dođu građani i pitaju se šta ti bre čoveče hoćeš? Što si ti došao ovde? Zašto se ti baviš politikom?
Ako vi nemate odgovore na ta tri pitanja, onda ne treba da se bavite ovim poslom koji je, kako bih rekao, posao bez radnog vremena. Dakle, ovo se radi svaki dan, ceo dan. Ono što mi mislimo u Šapcu, a verujem generalno to nam je politika čitave stranke, je da naši građani treba da dobiju priliku da žive slobodno, da treba da dobiju priliku da odlučuju o svim važnim javnim poslovima. Kroz institucionalno obezbeđene uslove, da im se garantuje sloboda. Ja sam siguran da posle ove politike koje smo mi uveli u našem gradu, više niko se neće drznuti i kada dođe do promene, kada dođu neki drugi ljudi da upravljaju gradom Šapcem, da neće smeti da promene jednu dobru odluku koja pruža priliku narodu da odlučuje. Da niko ne može da digne ruku na narodnu volju. Dakle, da li sad u ovom trenutku može neko da kaže da ima nešto protiv toga da građani treba da odlučuju više? Ja mislim da nema. Odnosno, niko normalan ne bi mogao tako nešto da kaže. Pa dobro, ali evo ja bih opet napravila paralelu sa Beogradom, pa da se podsjetimo da su mnoge dobre stvari, kao što recimo bila pomoć trudnicama, ukinute samo zato što ih je u delo sproveo Dragan Đilas. Dakle, ne možemo baš da se oslonimo na taj model ponašanja. Bar nekad je u pitanju vladeće koalicije. Znate kako, takvo postupanje će sigurno biti kažnjeno, pre ili kasnije. Dakle, ima jedna dobra izreka kod nas, vi možete šta hoćete, ali ne možete dokle hoćete. Dakle, suština je da uvek za političare postoji nekakav ograničen rok trajanja. Sve dok rade u interesu građana, oni će dobijati na izborima. Vi ne možete da prevarite građane. Vi samo možete u nekom trenutku da napravite lažni prikaz stvarnosti za koji će neki broj građana da poveruje. Ali taj broj nije većina u Srbiji. I to je ono što često ljudi zaborave. Dakle, to nije većina u Srbiji. To nije čak ni većina u Beogradu. Tako da, onog trenutka kad se sa druge strane pojavi dobra ponuda, građani će vrlo dobro znati da odluče, samo ako imaju priliku da slobodno o tome odlučuju, a to je tema o kojoj treba da razgovaramo svi mi u opoziciji. A gospodin Zelenović, sad nekako vama postavljam sve kontra pitanje, obzirom na to da ste na vlasti, a niste u Srpskoj naprednoj stranci. Samo izvolite. Da li u Šapcu može neko da se zaposli ko je član, recimo, Srpske napredne stranke? Obzirom na to da se vratimo, da vratimo priču na drugu vodenicu, da sada je jako teško zaposliti se ukoliko nemate partijsku knježicu SNS-a. Ja moram da vam kažem, dok u Šapcu može da se zaposli kogod hoće, ako misli da želi ili želi da radi na određenim poslovima koji se nude. Nema partijskog zapošljavanja ili ima? Nema partijskog zapošljavanja. Nema partijskog zapošljavanja, zapravo ne znam ni kako bismo mi to mogli u Šapcu da sprovedemo, čak i kada bismo tako nešto hteli. Sprovodi se to u delu, nemojte da sumnjate da postoji način. Dakle, vi imate privatne firme u kojima, kako bih rekao, postoji ozbiljan interes. Mi verujemo da su sve privatne firme u Šapcu dobre firme, ozbiljne i profesionalne i da oni mogu najbolje da odluče ko će u njihovim fabrikama da radi. I da tu vlast, bilo koje, kako bih rekao, bilo kog opredeljenja, ne možemo baš ništa da uradi osim da napravi štetu. Pošto mi ne želimo da pravimo štetu našim kompanijama, privatnim kompanijama, oni imaju ljudi punu slobodu i mogućnost da biraju ono što je u ovom trenutku može da se izabere na tržištu. Ono što mi samo kažemo svakom našem investitoru, to je da u Šapcu nećete naći ljude koji će vam raditi za minimalac. Pošto je šabački kraj ipak malo bogatiji kraj i to je jedna bogata Mačva u kojoj ljudi jednostavno neće da rade za minimalac i to privrednici razumeju i znaju. Uvek od negde tamo da kažem od kraja aprila pa negde do kraja oktobra krenu poljski radovi. Imamo puno hektara, 1000 i po hektara pod jagodom, skoro 1000 hektara pod malinom, sad se širi borovnica, imamo puno trešanja. Dakle, krene sezona berbe, negde oko 6000 ljudi radi na tim poljima tokom te sezone i oni zarade isto novca koliko da rade za minimalac u fabrici 12 meseci. Pa zašto bi onda oni to radili? Tako da mora da se napravi dobra ponuda od strane vlasnika kompanija i to je ono što se u ovom trenutku dešava u Šapcu i što je realnost. Tako da ako ne budu privrednici imali dobru ponudu za ljude, ljudi neće raditi, zabraće neke druge poslove i to vam je zakon tržišta. Kako može tu da se meša bilo koja partija i šta može da uradi, kažemo, osim da napravi neku štetu? Dakle, da pojednostavimo stvari, vi ne kažnjavate one koji nisu vaši politički istomišljenici time što im nećete dati posao. Jer to se dešava, znate sami da se to dešava. Dakle, imate jedan nevjerovatan sistem koji je razvila Srpska napredna stranka, zove se kapilarni glasovi. To je takva jedna bolest koja prijeti da upropasti ovo naše društvo koje je već dovoljno srozano, da je uopšte ne znam da li posle svega toga i kad Vučić ode, koliko će trebati vremena da se ta bolest izleči.
Dakle, to je jedna takva bolest koja suštinski izjeda društvo. Dakle, prilika da vi dođete da radite, a da pritom ništa ne znate, ili da radite zato što ste član stranke, da vam neko da platu, a da vi nemate pojma o čemu se radi, vas dovodi u situaciju da počnu ljudi da razmišljaju da je normalno tako se ponašati, da treba postati kapilarni glas i da treba doći na posao bez ikakve, bez trunke odgovornosti i bez trunke znanja. I da u takvom jednom društvu zapravo vi ne možete da računate na bilo kakvu budućnost. Dakle, oni koji su sposobni, voljni, obrazovani, oni će otići i neće, kako bih, gubiti ni jedne sekunde. Sa druge strane, ovi što ostaje, postavlja se pitanje koliko još samo će, koliki je rok trajanja jednog takvog društva ili države. Sa ovakvim okolnostima, na način na koji je to organizovao Aleksandar Vučić, nama se ne piše dobro. I ja sam siguran da to veliki broj ljudi, ili velika većina ljudi u Srbiji vidi. I imaju dva modela ponašanja. Jedan model da se krenete, se borite protiv toga, a drugi da polako pakujete kofer i da bežite. Trećeg nema. Nema trećeg. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje je sa nama? Slušam vas iz Beograda. Dobro. Htio sam da postavim par pitanja i tako dalje. Samo da prvo da vas pozdravim vas lično i cenjenog gosta u studiju. Hvala. Da postavim pitanje jednom gostu. Kada ustane ujutru, umi se, izađe napolje, da li osjeća zadah i smrad Srpske napredne stranke koja se širi celom Srbijom? Pa ne osjećamo mi to u Šapcu. Yes. U Šapcu toga nema. Yes. Drugo, da vam kažem jednu stvar. Što se tiče beogradskih izbora, odmah da se razumemo, stranački nisam obeležen. Ali sam čovjek koji živi u penzioner, sam živim u penziji, penzija mi je delom uzeta i tako dalje, nije važno. Mnogo je bilo pametnije da su rekli, evo, svi penzioneri da se odreknu jedne penzije, ne mora da je prime i tako dalje, budemo načisti. Izgleda da njima naše penzije i smanjenje ličnih dohodaka služi u najmanju ruku da bi putovali svetom, jer po meni mi je jedina u moment sada da mogu da obiđu svet i tako dalje. Ali nije bitno što obilaze. Obilazio je i Tito svojevremeno put mira po 5-6 mjeseci, ali je bilo rezultata. Koji su te rezultati? Diče se Beogradom na vodi. Šta su? Napravili su one dva rugla, one dve zgrade i tako dalje i sve to. Diče se putevima i tako dalje. Diče se ulicama. Srušili su ulice koje nisu trebali da popravljaju i tako dalje. Da li kada gradonačelnik Beograda izađe pred televiziju i kada kažu radili smo to, pa to, pa to, pa to, pa da li je svratio onaj podzemni prolaz na Terazijama da vidi da doktor nauka, čovjek koji je izgubio posao, spava celu zimu u podzemnom prolazu. Zašto taj gradonačelnik ne obezbedi makar jedan krevet u sabačkom hotelu čovjeku, doktoru nauka, ponavljam još jedan put. Sad će dodati da se slikaju tamo. Nemojte da dajete ideje takve. Jeste. To sam video na Beogradskoj hronici i ne verujem da Beogradska hronika to ne uvrsti u svoj redosled kada održava Beogradsku hroniku i tako dalje i sve to. Prema tome, jako mi je žao, zaista nisam crnački obeležen, ponavljam, neću izlaziti na izbore, nemam nikakvih razloga da izlazim jer nemam više da verujem nikome, onim kome treba da verujem njega više nema i tako dalje. Pa onda još jedno pitanje, samo me interesuje, gde su one silne majice i oni silni bedževi sa likom Vojislava Šešelja koje je cela Srpska napredna stranka svoje vremena nosila? Pa to su bivši radikali. Da se odmah razumemo. Kako se na jedan put presvukoše majice i preljuše Srpsku naprednu stranku i tako dalje i okupiraš ovu Srbiju. Hvala vam puno. Hvala vama što ste se javili. Da li je Srpska napredna stranka, da li su naprednjaci zapravo presvučeni radikali? Ajde, to je pitanje koje se baš često postavljaju, često gledalci pitaju. Pa, Srpska napredna stranka je, mislim, uspela da kod određenog broja ljudi prikaže da je istovremeno i za Evropu i za, da kažem, one najradikalnije moguće stvari koje je zastupala ranije radikalna stranka. Tako da vam je to zaista jeste nekakva forma radikalne stranke koja je sad upakovana u jedan nov paket. Ali ja ću ponoviti, mislim da sam već rekao više puta kod vas ovdje danas. Dakle, oni uopšte nisu tema. Dakle, uopšte nisu tema. Oni su takvi kakvi su i ne možemo mi ništa dobro da očekujemo od toga. Pitanje je samo kakvi su naši odgovori i šta mi se možemo da ponudimo. Ja mislim da možemo da ponudimo mnogo. Da za početak
tu jednu važnu stvar, a to je institucionalizovanje ljudi da odlučuju slobodno o svojim potrebama i da čujemo šta je prava narodna volja, može da bude tema o kojoj ljudi koji vode sad različite opozicione stranke mogu da počnu da razgovaraju. I drago mi je što je najveći broj njih to i prihvatio, i Vuk Jeremić, i evo čujemo Dragan Šutanovac, Saša Janković. Dakle, mi imamo ozbiljne teme o kojima možemo da napravimo dobre dogovore i onda da izađemo sa jednom, kako bih rekao, novom energijom i novom ponudom pred naše sugrađane i da kažemo da Srbija može da izgleda drugačije, da Srbija to zaslužuje. Evo, vi ste primjer jednog, slobodno ću reći tako, a ako neki Šapčanin misli drugačije, neka nas demantuje, primjer gradonačelnika koji se domaćinski odnosi prema čitavoj opštini. Sada, kroz ovo vaše izlaganje, shvatila sam da mislite da je gospodin Dragan Đilas možda najidealnije rešenje za Beograd, ispravite me ako grešim. Zašto baš Đilas? Evo, iz nekog, koje su to dobre osobine koje prepoznajete u gospodinu Đilasu kao lideru? Pa, stranka Zajedno za Srbiju je pre ovoga na predsjedničkim izborima podržavala Vuka Jeremića. Zato što smo smatrali da u toj jednoj ponudi koja postoji sa ove druge strane treba da bude ravnomerno zastupljeno i ono što je levi i desni centar. I to krilo koje je vodio Saša Janković je dobro obuhvatilo ponudu sa te strane i mi smo smatrali da treba da Vuk Jeremić bude ta druga, drugi tas na tom jednom, u jednoj ravnoteži koja treba da se uspostavi. Mi verujemo da to tako i treba da se desi, da će se na kraju krajeva to i desiti kod nas. Na ovim beogradskim izborima stranka Zajedno za Srbiju odlučila da podrži Dragana Đilasa iz prostog razloga što mislimo da on ima najviše šanse da pobedi, što je on realno od svih kandidata ubedljivo najbolji kandidat. Na kraju krajeva on je ozbiljno i odgovorno vodio Beograd i ranije ima dobra iskustva i dostignuća. I mi mislimo da tu šansa za pobedu postoji. Naravno, sad je još 4 nedelje ostalo do izbora i na njemu je da zaista dođe do svakog građanina i da kaže šta je to njegova politika. Mi smo svi tu da mu u tome pomognemo. To je u ovom medijskom mraku prilično teško u današnje vreme. Pa jeste teško. Jeste teško i ja slažem da je to teže nego bilo kada ranije, ali znate kako, nikada nije bilo ni lako. Dobro, to jeste. Tako da i niko nije ni rekao da će biti lako. Tako da ko se uključi u politiku, mora da bude svestan da je ovo jako teška stvar i mora da stegne zube i nema kukanja. Tako, nema kukanja. Dakle, mogli smo i mi da kukamo 2016. na lokalnim izborima, da trčimo protiv liste koja se zove Aleksandar Vučić. Kakve veze ima Aleksandar Vučić sa izborima u lokalnim u Šapcu? Dobro, Aleksandar Vučić ima veze i sa izborima u Pećincima. Ali ste imali neverovatnu pokrivenost medijsku u kojoj on mogu u svakom trenutku da kaže šta god hoće, da Aca Lukas peva na koncertima u Šapcu, da promoviše Srpsku naprednu stranku, da imaju najbolja mesta za lokacije i mitinge i sve. Dakle, to sve ne može ništa da pomogne ako nema politike koja je u ovom trenutku, dakle, u slučaju Srpske napredne stranke potpuno prazna. Sa druge strane, na čemu se zasniva njihova politika? Dakle, vi nemate nikakvu politiku. Vi imate, to ono što kažem, po čemu se mi suštinski razlikujemo od Aleksandra Vučića. Dakle, on smatra da svemu treba da odlučuje jedan čovjek. Iza tog stoji nekakva kamarila nekakvih ljudi obučenih u crno sa džipovima koji idu i bave se tim njegovim poslovima. Sa druge strane, mi verujemo da ljudi treba da odlučuju, da ljudi imaju pravo. Znači, umjesto vladavine jednog čovjeka treba da vladaju svi, odnosno da imaju priliku da na institucionalan način odlučuju, da se njihova sloboda zaštiti, a kroz tu slobodu njihova odgovornost. I mi mislimo da je to suštinska razlika nas i njega. Da, možemo li evo da se malo i osvrnemo na Šabac, nekako sve vreme pravimo paralelu između Šapca i Beograda. Postoji li nešto što u Šapcu nedostaje? Dakle, naravno, dakle, Šabac je daleko od toga da se može smatrati uređenim gradom u okolnostima u kojima mi danas živimo. I mi bismo u Šapcu voljeli da imamo autoput. Jer smatramo da autoput koji je sada projektovan, koji treba da prođe kroz našu industrijsku zonu, dramatično uvećava i poslovni obim i kapacitete i cenu nekretnina i zapravo donosi korist svima. Ali evo, nikako da se taj autoput desi. Mi smo čak našli i privatnu kompaniju koja je bila spremna da putem koncesije uđe u posed. To je jedna kanadska kompanija, pa smo preko kanadskog ambasadora pisali ministarki građevine. To 2 godine stoji tamo kod nje na stolu, ono što želi da razmišlja o tome. I sad te otvara se, kreće autoput iz Novog Sada prema Rumi, te ide iz Loznice prema Šapcu, ali nikako ovaj komad od Rume do Šapca da se spoji, a taj komad je najlakši izvesti, najbrže, on je najjeftiniji.
postoji projekat za njega, postoji odluka vlade da se uđe u izgradnju tog puta i kako sam rekao, to vam je jasna stvar da država ne želi da ga uradi, baš kao što država ne želi da uradi ni puno nekih naddržavnih puteva koji se nalaze oko Šapca, dakle put prema Sremskoj Mitrovici koji je nama sad najvažnija veza Šapca i autoputa ili put pored naše istočne industrijske zone, pored fabrike Pločica koja je u katastrofalnom stanju, ali zato ministarka građevine nikakav problem da se nacrta u jednom selu na vrh Cera i da kaže kako će, eto, vlada Srbije, zato što mi u Šapcu ne mislimo, uraditi jedan seoski put. Za sve to vreme projekat autoputa stoji, projekti ovih velikih saobraćajnica stoje. To sve stoji, a ona, kako bih rekao, svoju poziciju prvo potpredsednice vlade, onda ministarstvo građevine zloupotrebljava. I dolazi kao član predsjedništva Srpske napredne stranke da agituje u kampanji za mesne zajednice. Mislim, to je prvo gubljenje vremena, drugo srozavanje bilo kakve, kako bih rekao, državne funkcije i na kraju krajeva obmana građana. Dakle, ona tamo nije došla da bi uradila nešto pametno za grad Šabac, nego ona je došla da bi pomogla tamo istomišljenicima Srpske napredne stranke ili, da kažem, njihovoj toj organizaciji da uradi nešto na izborima za mesnu zajednicu. I to je ono čime se oni stalno bave. Dobro, ali nisu uspeli u tome? Izbori za mesne zajednice će biti uskoro, ne znam tačno datum, pa ćemo da vidimo. Dakle, vidjet ćemo šta građani Šapca zaista misle o tome. Imamo dobre preduslove. Prošli put kad se pojavilo jednom drugom, znate, kod nas ministarka građevine na Basata, ko zimi uvijek dođe posle ovih praznika, kad prođe Božić i sve slave, ona se nacrta malo u našem kraju, obiđe neka sela po Ceru, kaže kako mi ništa ne radimo, a vlada Srbije radi sve što treba. I obično u tim selima gde se ona pojavi posle izgubljena na izborima. Tako da je dobro što je došla i u selo Bukor, sigurno će izgubiti u Bukoru. Tako da ono što... To su očekivanja, dakle. Da, tako to uvek bude. Hvala vam što ste izdvojili vreme za našu televiziju i za našu emisiju Uz jutarnju kafu. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama i eto, ja se nadam da smo preneli neke dobre poruke i neku pozitivnu energiju svim onim ljudima koji misle da je nešto nemoguće. U ovom slučaju nemoguće pobediti Srpsku naprednu stranku. Šabac je primjer da to baš i nije tako. Jeste, Šabac i kogod ne veruje, može slobodno dođu Šabac i da se uveri. Eto, vrlo kratko i jasno. Hvala gospodine Zelenoviću za izdvojeno vreme. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Sutra se ponovo družimo sa početkom od 10 časova. Ja vas pozivam, želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Doviđenje, prijatno.